onome što je bilo, nego sad više se fokusiramo na ovo što se dešava sad. Ajmo. I šta će biti. Dobro, ono nešto pustit ćemo uskoro, eto, čisto da malo prokomentarišemo još o tome svemu, da li čujemo još neke saradnje što se Vastorice tiče, šta se dešava inače sada po pitanju vaše muzike pojedinačno. Da čujemo malo te neke stvari sad. Svi spremamo nove projekte, bukvalno i on, i ja, i Luka. Naoružali smo se jako. Sada samo da realizujemo sve što pre, jer bukvalno moramo sve što pre, najbrže što možemo. A što to tako? Pa zato što nemamo vremena, svi radimo sa strane, ono sve živo i onda kad tako se poklopimo da smo svi slobodni, da možemo da završimo barem jednom od nas projekat ili bilo šta, onda ajde da završimo, da ne sedimo i ne blejimo za džabe. Jasno. I mislite da nije za džabe ono nešto i nije za džabe cijela priča? Mislimo da je super ispalo sve na kraju i da je... Ja sam zadovoljan generalno lično jako. A da, generalno i ljudi, reakcije su stvarno super. Pa da, sad sam htjela pitam za reakcije. Stvarno, vrhunske reakcije. Reakcije su prejake. Nikad nisam... Zvali ljudi kao da mi kažu, kao brati... Ono, nisu mi zvali za moje solo neke stvari za koje sam, ono, mislio su čak možda i bolje od ove. Dobro, za ovo su mi zvali, ono, ne znam, ljudi da me smaraju, da im pošaljem kao... I onda smo imali neke komplikacije s YouTube-om, zapravo. Da, vidjeli smo da je ponovo online, pa sam baš htjela pitam o čemu se radi. Da, nisam te uopšte razmišljam, nešto se desilo, nije moglo da uđe u trending, nešto... Corrupted Link se zove to i ovaj... I onda nisam teo razmišljam, skinuli smo ponovo i okačili, super ide, ono, možda nećemo biti na trendingu prvi, drugi, treći i to, ali... Tu se definitivno. Nema šanse, pesma ostiva. Što se tiče društvenih mreža, gorite apsolutno svuda. Nema gdje vas nisam vidjela zadnja dva dana. I moj suport veliki što se pjesme tiče. Meni kida. Iskreno? Kida, iskreno. Ja sam uvijek iskrena. Ja nisam čula Srbije ovako neku pesmu. Pa, definitivno na neki način ste odradili nešto baš drugačije. Tako da meni je što ste veli to jaja. Uglavnom, htjela sam vas pitam, da li ste za vrijeme pandemije, generalno pričamo o koroni, to sve tako je nebitno, ali koliko ste bili inspirativni, kreativni? I da li ste možda jedni od njih koji su iz fazona da radimo, a ne ono kao, pandemija je, neću da radim ništa? Ja sam radio, ali ono, najmanje muziku, iskreno. Da. Ja sam se cimao oko svega, par tekstova sam napisao, iskreno bio sam... Ono, toliko, što se tiče muzike lenj za vreme korone, da je to strašno. Da. Baš strašno. Mislim, radio sam svašta nešto sa strane, u smislu nisam se ono bio... U smislu dobre igrice sam instalirao. Da. Igrali smo Call of Duty, reci lepo. Nisam ja igra Call of Duty. Jesi na mobilu. Jesam na mobilu. Lažem, jesam na mobilu. Ja i gejmeri. Epizoda 46. Ja nisam igrala igrice, ali dobro. Šta si radila za vreme? Ja, ti ne bi vjerova. Ja sam cijelu u svoju zemlju obišla, pa ti ne znaš, jer niko nije mogao se pomjeri. Ja sam samo pičila. Malo kampovanje, malo se kupa, malo šedem kod majke. Tako da meni je bilo i onda vidio da mi se ovo desilo. Banja najveća. Dobro, draga moja režijo, imamo za vas ono nešto. Tako da, izvolite. Jackson is in the building. Jer najljepše si meni kad se ljutiš. Opet na nuli, a ne bi da te pustim. Ti nemoj da me pustiš. Reci mi gde si. Ubedi me noćas da nisu redki. Znam da na delu si bolja, ne bih da grešim. Zato mi radiš šta moraš i nek se desi. Sve što su rekli da jesi. Ne traži ja dajem joj. Traži ja dao bih joj sve. Nećeš čuti šta sam njoj. Prika je kone. Ona ima ono nešto. Nešto. Nešto što me vuče i tera na zlo. Ali prikriva to vešto. Nežno. Vuče me za ruku pravo na dno. Ona ima ono nešto. Nešto. Nešto što me vuče.
sve bih dao joj, ja ništa nije tražila. Ne vidim nikog drugog, ustavljam na mesto prvo. I da je ostavim, znam sutra bi me vratila. Ima crnu moć, beli grad u crne noće. O Bože, svi bih teli s njom, koda je zabranjeno voće. A zna da dobro znam i hod, ledi se pote proćemo. A ona meri vreme, čeka mene, gde god krene bi da pođem s njom, evo. Ne traži ja dajem joj, ne traži ja dao bih joj sve. Nećeš čuti šta sam njoj, i kad je kone. Ona ima ono nešto, nešto, nešto što me vuče i tera na zlo. Ali prikriva to vešto, nežno, vuče me za ruku pravo na dno. Dobro, ako niste poslušali, upajate taj, na taj YouTube, ali mislim da već kucate, as we speaking. Tako da lagano. Prezadovoljni ste, ja sam prezadovoljna, yes, imate moj blagoslov. Mislim da vam ništa više ne treba. Dobro, Jacksone, bilo te u poslednje vrijeme i prije ovoga, bila je neka loša djevojka, bila je neka luđa. Nije baš bila skoro, ali... To su neke, pa... Kako si zadovoljan s tim nekim? U kojem pravdu se ti sad krećeš? Gdje si sad? Desilo se svašta, desila se ona zadruga, desio se jedna prijatna promjena izgleda ovako baš. A što se šava s muzikom sad? A ništa, ja sam započeo to neko svoje novo poglavlje malo pred koronu sa tom nekom luđom, jel? I onda sam se zaustavio tamo negdje kod Bam Bam i onda smo ja i Sara izbacili tu lošu devojku i bilo je baš rigorozno sada i bilo je jako teško da se ne snimim spotove, bukvalno za to, ono, to mi je omiljena stvar, ono, za to se bukvalno akcijam, ono, da snimam spotove, tu nešto se gubim i tako. One tvoje do duše. Da. Malo drugačije, malo više kontroverzne. Tako je, tek će da budu ludi i tek ćete da vidite koji sam ja multimedijalan artist. E pa zato će da ti se isplati ovo sve. Pa ne znam da će se isplati. Ali ništa to ne bi mogao da ostvarim, to svoje multimedijalno stvaralaštvo bez svojih drugara, Coje, Ogija, Lukije, Milice, Pere. A stvarno jeste pohvalno to kod vas, stvarno ste ekipa, imate taj neki, kad pojavom imate taj neki zdraviji pristup, kao family, kako bi stvarno ekipa i familija trebala da izgleda i da se ponaša jedni prema drugima. A tako najzdravije. Ne znam što, druži se s Micom, ona ti ovdje pričala malo kako smo priča, porodični da. I to. A ja i Coja, ono, bukvalno, delimo život. Ono, vi ste jedno. Da, bukvalno, no homo. Šta sam teo da kažem ja? Nemam za pojma. Muziku nešto vezano. Priča si za sve živo. Novo poglavlje. Da, brate, i bravo. I sad ćete tek da vidite, znači, sutra kakav spot snimamo. Samo da, znači, uspijemo da se izborimo s ovim failovima potencijalnim, ali... A kako će serotonin da se luče i kad sve završi, čoje... Znaš kako je ekstra kada, da se kažem do jaja, zato što nisam rekao, to nije psovka. Znaš kako je do jaja kada, vrate, kao, na primjer, Enter festivalu, ono, pevam bukvalno pesmu koju sam sam cijat, upakovo, izmiksovo, znači, spakovo, izmontirao i sve sredio, uz pomoć mojih drugara. I ono, kao peva to, ne znam koliko tamo hiljada ljudi bilo, brate, na tom festivalu. I ta pesma sad ima 18 miliona pregleda, 17, nemam pojma. I sad sam nekako, nismo ni platili tolike reklame, ni smo bili u nekim emisijama. Znači, bukvalno najorganskija stvar ikada, kada ja otpevam na nastupu, svi vrište. Nikad jači ono osjećaj. Zato što znam da sam sve sam uradio, bukvalno nisam nikoga, ono, kako se kaže kad si angažovan za sve? Pa nisi gotov proizvod u suštini, nemaš i za sebe, ne znam. Ja ću da budem prvi multimedijalni artist, razumiješ? Znači da ja budem fundament, vrate, kao, a ti sve sam radiš ko onaj Jackson, ono. A ti ko Jackson radiš sve sam sebi, jel? A nema ti tu leba, nema leba, a gde sam ja, sad gde ste vi? Motherfucker.
Ja sam multimedijalna žena, tako da sam ja totalno za to. Ti si totalno brez za mene, kako ja vidim. Pa, čekaj, samo da pušti neki ispod, pa ćemo porazgovarati o ovome. Pa jesi zadovoljan sad? Tu sam Jackson. Zadovoljan sam sa svojom pozicijom. Da li sam zadovoljan? Jesse, nisam zadovoljan. Ono, na nekih 40% sam zadovoljstvo. Bukvalno. 40 samo? Da. A dobro, sad će ljeto, sad će da raste. Na 40% sam zadovoljstvo. Eto, malo mi je pokrenuo ovaj spot s njima. Sad to nekih dodatnih još možda 12-13%. Znači, bit će Hvala. Oko... Koliko sam rekao? 4, znači 40. Bit će 53. Ali mora, uvijek odredi tih 3-4%. To me zanima samo kako to odrediš. Ne znam da ću vam pričati. Ali uvijek 53-54. Da. Tako da, kad budem dopunio 30-ak još posto u narednih mjesec dana, mislim da ću moći da odmorim i da se nasmejem i da idem kroz ovo leto kao jedan šmeker priča. Kroz novo ljeto. Dobro. Lijepo. Evo, samo mi je objasnio možda sve. Samo mi sve jasno. Što je? Što mu je? I ta priča. Što je s vama? Na koliko ste vi posto? Na koliko smo mi posto? Samo uvalio procente. Što se mene tiče, mi smo tek na startu. Ovo je samo... Lijepo. Pa da. Ovo je samo... Lijepo. Dođu klinci, znaš, brate, izbače jednu pjesmu. Dođu ovdje, svi su osvojili. Ma kak. Ne bi vjerovao. Ma kak. Tako da je lijepo biti malo skroman na kraju dana. Mogli biste da naučite nešto. Na koliko si ti posto, Ogi? Pa ja sam isto sad na početku. Mislim, opet početku. To je rebro, 13. godine. Opet. Idemo iz početka. Pa nema, to je ono što ti objašnjam. Znaš, sa 13 sam krenuo, ali sam napravio toliku pauzu da ja sam potpuno ono kao... Eto, može pustiš... Potpuno. Ja, potpuno. Potpuno. Ali sad ne znam, sad ćemo da vidimo. Sad je cilj da završimo sve te stvari. Da li je ono nešto, zapravo ono nešto što je dobro jedan klisko u letaši? Svakako da jeste. Da, da. Svakako da jeste, da. Sigurno. Ja imam 4 centi, kad budu dobiju još 10, bit ću 50 centi. Pa to su ovih 53 centi. I ne bih bio špic bez tebe, vjeruj ti meni, nikad u životu. Dobro, ajde malo da se obratimo familiji, to je s kurtoaziji, trap dominatori, ti rep. Ti rep. Donatori. Donatori. Bolje da se nisam ni probudio, nema mesta na jastuku koje nisam ljubio. Kad te nema, bolje da se nisam ni probudio, nema mesta na jastuku koje nisam ljubio. Srce je moje, violina, što ga diraš kad ne znaš da sviraš. Srce je moje, violina, što ga diraš kad ne znaš da sviraš. Oči seku poglede, nebo nam je domet, trnje do pobede. Latice do pada, nema tada više nazad. Slava, priča je prazna, pare, to je naša hrana. Kada sve više fake igrača, ribice lepe kao da smo od zlata. Sve više laži drugara, kuno su bratstvo, sve dok imaš para. Osmeh te vara i ostavi u ostavi. Ako pomisliš koji ostali, mi smo rime s info pokrali. Mi smo puno dimili. Mi smo teško živjeli, tvrdo govno imali, krv su se znoj prolivali, cimali, snimali, kidali, ribe poskidali, trepi zdominirali, a nismo ni planirali, gde vam je delivery? Soma Kinti, nije puno, plati pare, ti rep kurvo, samo rad. Ti rep, dominatori, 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 ti r
služe softveri i hardveri. Mi baš svaki beat smo razneli, a na žurkama smo najbelji. Naši skillovi i flowovi, kurtoazija su donovi, a vi ste samo klonovi. Klonovi su ovi trolovi. Za ovo mi smo olovni i ne znam šta još dodobi. Da ne dužimo falostep, ložimo ko porno film. Malo se guza, malo se strane, klubovi, studio, hale, dvorane. Žurke vam prijaju, ko da su kafane, u treningu smo godinama sve na terane. Veruj mi da brale, reperi su cave, ne znaju da pale, ni drugove ni rave. Neki su se usrali i pozvali žandare, jer ušli smo u klub, da uzeli bi pare. Neki su se usrali i pozvali žandare, jer najbolji su ribe, s nama sele u sepane. Žurka će da traje, posti se nam jaje, neću crnu goru, hoću na Havaje. Dominatori, na bitu smo terminatori. Sam Basta Rajsa u osnovnoj roloblan. Imam puno poverenje, imam ceo svoj tim ljudi. Ako hoć neki posao, direktan samo budi. I nikako nemoj da se kurčiš, možeš samo spontano da se mučiš. A možeš da dođeš i da platiš, pa slobo pa i neki bit naruči. Trep, dominator, nisam falsifikator. Ja sam rad, nisam mator. Ja sam lud, ja sam kapor. Ja sam krep kultivator, lirički malverzator. Kada upadnem u klub, na bini podignem šator. Ja sam jakar čove matrice, što pravila su ključata. Ja oštratam od trep katare, svaku bossa svijećem. Ja jedan na jedan, kad dođeš pre sedam, trep dominator se nikad ne preda. Trep dominator uvek je vredan, ne kopiram džusija, džusija ni reda. Bolje da se nisam ni probudio, nema mesta na jastuku koje nisam ljubio. Kante, nema bolje da se nisam ni probudio. Nema mesta na jastuku koje nisam ljubio. Srce je moje, violina. Što ga diraš kad ne znaš da sviraš? Srce je moje, violina. Što ga diraš kad ne znaš da sviraš? Familio, Vaza Familio, Kurtoazio. Šta će Kurtoazija da izbače sad, jel imate nešto? Kurtoazija? Reci, to me nije pitao neko 100 godina. Evo ja ti pitam. Sad se malo i naježio. Pa mogu ti reći da se ponovo nešto mi tu...
Muljamo, ali potom, znači... Ostavit ćemo to za neki drugi period. Da, za neki drugi hype i period. Ali bit će nešto sigurno. Dobro, nervoze ima zato što se radi i to sve, ali kakav je hype stvarno za sve što dolazi sad? Koliko ste raspoloženi, motivisani, počinju nastupi opet, počinje život opet, ajde da kažemo globalno svima. Koliko ste entuzijastični po pitanju toga što se dešava? Možemo da očekujemo neki nastup jer imamo još par minuta emisije, 3-4 minuta, pa eto da ispričamo, znaš ono za kraj, kako se zadovoljni novim albumom, ko vas inspirita? Mogu ja samo da najavim nastupe na Get Low u Crnoj Gori, u tom Torch klubu na plaži, znači tu očekujte malog vojaža, od vojaža preko Vojketa do Palketa, Gazdapaje, Buraza, Džansa, Coje, brata, mene i daj Bože da uključimo i Burazere u priču. Kada će to biti? To će biti ovog leta sada, daj Bože. I baš zbog toga, svega što se to dešava, zato smo svi naši ovako da požurimo s tim spotovima. Nisam jedini, svi živi snimaju i onda su svi ti kamermani i svi ti ljudi preangažovani i zauzeti. Zato se dešava ta sva nervoza koja se dešava. Dobro. Ali je li Bog dao da se opet rad vratio? Realno, vi ste bili ugroženi, mislim, vaša branša i ono što vi radite, pod znakom pitanja je sve to bilo. Borili smo se na razne načine. Pa to je dobro, to je dobro. A sad, pošto imate poslove i ove sa strane, a nije samo muzika, šta vam je primarno trenutno u životu, na šta bi se stavili možda akcent? Pa meni je trenutno taj posao primaran, nema šta, toga je... A koliko ćeš sad ozbiljno? Što se muzike tiče. Vidi, ovo sve me jako motiviše. Prvi taj vetar u leđa je bio taj pul, znaš, pre par meseci. Onda između isto sam gledao kako šta sad sledeći korak da odigram ovo ono. Među vremenu s njima na jednoj bleji, kažem ti, totalno spontano pesmu napravi smo i kao to je to, jebi ga, trojica nas je, aj sad. Jel mislite da tako nastaju najjače stvari, te spontane, neplanirane, makar što se muzike tiče? Najgotivnije stvari, da, najjače, vidjet ćemo. Rad, trud. Ogi, šta možemo očekujemo od tebe? Ja sam spremam isto par solo pesama, kako se zove, sad smo se oko toga, oko ono nešto, bukvalno smo se svi bahćali i cimali se. Sada završimo još par nekih stvari koje smo započeli i onda ću sigurno da uradim neku solo pesmu, nešto će da se desi. Sigurno. Imam već spremljene pesme, samo treba da ih realizujem u smislu... Spotove, da, samo ne znam ko će mene da snima. A pošto se sve vraća, pa i moda i svašta nešto, muzika ne predaje istina, ali da li biste se vratili nekad to dobrom, starom, boom, bapu, rapu i ti nekim... U smislu, ja ga snimo više... Tom nekom korijenu. Pa snimo bi ga možda privatno, ne bi ga ni izbacivo, mislim. Pa to bi je rekao da će se vratiti boom, bap, mislim, ono, na nekoj blej, baš kod Djusa nešto, ne znam gde smo bili pre par godina. Da će da se vrati? Da, da, evo vidjet ćeš neki boom bap sa nekim primesama vikenda, kažem. Pa da. Tako da, eto, ljudi, nemam pojma, to je Cobi rekao, nisam ja, brate, tako da... Sve se vraća, evo što kaže Coja. Vikend jaše ove 80-te, sad celu koronu izjaho. 80-te su se vratili na maksu. Vratili su se na maksu. Izjaho Baja. Što još, ono, vole ljudi sad te neke pučove. Vole svi sad. Znaš, ono, te kao... Da što se sampluju te neke pjesmice stare. Da, TikTok igra ulogu tu dosta, mislim. Šta prođe na TikToku? TikTok je čudo napravio. Imate li TikTok, koristite li ga? Pa joj ga imam, ali ne koristim ga nešto previše. Vidim da ga i on ima i on ga nešto ne koristim. Ma ne koristim ga, ne mogu da se setim svega. Zaboravi čovjek toliko društvenih mreža, ne znaš više ni gde si. Ja nisam nešto za taj TikTok, mislim da su se dešavale neke baš bez veze stvari, mislim da se ide u neku krajnost. Pa da. A inače, smatram da to je platforma koja uopšte nije za kreativne ljudi, zato što ti je sve dato. Tako da mislim da je to baš za nekreativne ljudi, da bi svako mogla nešto pravi. Munjo, niste ga čula, izvini. Više volim žvake nego TikTok, ono mone ne bila. Apsolutno više volim žvake. Reci kao, mama, gledaj moj TikTok. Šta je TikTok? Gledaj ti moju žvaku. Ono, Orbit Rozu, ja bi tu jednu. Uglavnom, dobro, ajde, ja sam sad ušla u priču, ja bi sam mogla da pričam s vama do projekta. Vidiš kako smo se opuštili tek na kraj emisije. Jesmo, a te da... A želim da vam se zahvalim što ste bili moji gosti, znaš što ste izvojili vrijeme vaše. Hvala ti da ste nazvala, doći ćemo opet, sigurno. Vidite, ova vrata su mu uvijek otvorena što god želite, kako god želite. Tako da, hvala što ste bili gosti Špica. Ljudi, šta da vam kažem, mi vas pozdravljamo do ponedeljka, imate priliku, gledate Šlic za ovaj vikend, znate kako ide, družite se sa mnom Munjom, kolega na putu, boli ga peta, a mi radimo od ponedeljka, jeli, tako da gledajte Špicu, uživajte, ja oduh, jer je petak i tako to. Imate Jacksona bukvalno za kraj, jer bukvalno, samo ću to da vam kažem. To je to, ćao ljudi.
U fazonu ružan sam ko lopa, val sam kerčme. Svako hoće sa mnom da se druži, ali ne sme. Imaju mi svakakve babe, braće i sestre. Hoće sa mnom selfije, a ne znaju mi pesme. Pa mi dođe da ih tresnem, ali neću da se nerviram. Jebeš ovu slavu ako ću da se kompleksiram. Jebeš ove pare i onako sve sam keširam. Nikome ne dugujem i neću da se stresiram. Većina javnih ličnosti vozi kola na ler. Na Instagramu face ovako nema ni care. Zašta da ih ujede pa isfekuju fame. Pratioce lajkove, ali nikad neće swear. Kopiraju mi muziku, kopiraju mi style. Kopiraju mi ceo folder, ne samo file. Kopiraju mi kikice, rade face palm. Bukvalno za rođeni spot, kradu mi plan. Ma bukvalno, gledaj mi sad, bukvalno. Osvajam grad, bukvalno. Pravi sam gad, bukvalno. Ružan, poznati mlad, pa bukvalno. Gledaj mi sad, bukvalno. Osvajam grad, bukvalno. Pravi sam gad, bukvalno. Ružan, poznati mlad, pa bukvalno. Ja sam takav baja da me ceo kurac boli. Iskompleksiran do jaja kad me prestignu mentoli. Samo Jax ima vibe za moli, moli. Jeste, bio sam taj baja što je omiljen u školi, a i dalje sam kralju svome kraju sam. Najmlađi od svih, prvi forice zabado sam. Za starije iz kraja kao mali lovu prao sam. Vas da bio plug, samo zeleno prodavo sam. Samo zeleno, samo brijanje. Misi lerdi ako nemaš skijanje. Misi lerdi ako imaš samo džicu. Ja sam sportista od malih nogu, samo džiu-džicu. Samo zeleno, samo brijanje. Nikad više je legalno primanje. I na ulici nikad neću biti. Bukvalno smo non-stop city. Pa bukvalno, gledaj me sad, bukvalno. Osvajam grad, bukvalno. Pravi sam gad, bukvalno. Ružan, poznati mlad, pa bukvalno. Gledaj me sad, bukvalno. Osvajam grad, bukvalno. Pravi sam gad, bukvalno. Ružan, poznati mlad, pa bukvalno.